Da li znaš da možeš samo da umutiš testo, sipaš u modlu za mafine i napraviš pun pleh mini pizza za čas posla? A evo i kako. Najpre je potrebno da u posudicu sipaš 2 kašičice suvog kvasca, 1 kašičicu šećera, a zatim da naliješ sa 200 ml mlake vode. Ja ću nalivati ovako postepenom, prvo ću da razbijem grudvice, a zatim da dodam ostatak vode i da ostavim da odstoji nekih 5 minuta. Evo, nakon što je malčice kvasac nadošao, nakon nekih 5 minuta, dodat ću i ulje. Dodajem ovog puta maslinovo, a možete i suncokretovo. I dodat ću 3 kašike, a zatim sve promešati. Dodajem zatim i 200 g brašna i dodajem ga postepeno uz mešanje. Imam naravno i pomoć, kao što vidite. Dodajem i 1 kašičicu soli. Nisam vidi. Divno. Potrebno je ovako dobro da ga umutite kako biste razbili sve grudvice. U drugu posudicu sipajte 1 kašičicu ulja i 1 kašičicu brašna, a zatim to sve dobro promešajte. Dobit ćete ovakvu smesu i njome ćemo mazati kalup mafina i vidjet ćete na kraju kako se uopšte neće lepiti mafini. Mogu vam reći da je ovo super stvar. Kako bi mi bilo lakše da sipam, ovu smesu koju sam umutila sam sipala u mericu. Sipat ću pomalo, u prvu sam dodala malčice više, a uvek možete da odvadite i da sipate u drugu, ali nema veze. Otprilike ovako negde pola je najidealnije. Mada možete i malo veće pa će biti samo deblje mini pizza, nije problem, bit će kao mafini. Sipajte u svaku, pomalo. Možete naravno koristiti i one veće modle, ali u tom slučaju će vam trebati možda 2 ture da ispečete. Prebrišite obavezno krpom kako vam se ne bi zapeklo sve na modli, pa stavite preko stretch foliju i ostavite da odstoji nekih 15 minuta. Za to vreme ću da pripremim ostale sastojke, a najpre rendam oko 70 g sira. Rernu sam već uključila da se greje na 250 stepeni. Narendat ću i malo pilećeg filea, možete koristiti i šunku, takođe oko nekih 70 grama, može i manje. Ja sam kombinovala ovako, rendala sam malo na sitnije, malo na krupnije rende. I pogledajte, nakon što je testo odstojalo, dodajem u svaki ovaj deo po malčice kečapa. Zatim dodajemo narendani kaškavalj. Isto tako svuda pomalo. Ukoliko još uvijek niste zapratili kanal, obavezno to uradite klikom na dugme prati i pišite mi kako vam se dopada ovaj recept. Dodat ću i malo origana, svuda pomalo. I zatim ubacujem u već zagrejanu rernu i pečem na 250 stepeni 15 minuta, 15 do 16 maksimalno. Pogledajte, uopšte se ne lepe, veoma su mekani i baš su onako simpatični za večeru ili kada vam dođu neki gosti. Ako vam se dopada ovaj video, podelite ga sa svojim prijateljima. Vidimo se drugi put, ćao!